Vidim laktove, to je bezbednost. A gledajte kako se ocrtava triceps i rame, to je bitno. Jebo sklekove. Slomio sam ga ovdje malo. Elem, šta kaže Breskvica, loša tekst. Ja, one sve stiću se. Ja, ko je? I ova pička mi nije dala 64 evra. Gde su moji 64 evra? Govno malo lažljivo. Moram da uzem jednu. Ma, brate, ananas ću da pohasam. Da sam ga zaslužio, pošteno. Pošteno sam zaslužio ananas. Da se ishidriram u ovom trenutku slabosti. Moram malo ananas. Ja bi realno refund za ovo. Pa ne može refund kad mi nije ni dao pare, buraz. Ananas moram da povrati šećer. Molim vas mi donijete 60 evra. Pogledaj Breskvice story. Šta je Breskvica objavila na story?